Pa pre svega hvala na dobrodošlici, bolje vas našao. Što se tiče povrede, mislim da je to nešto što je iza mene. Bilo je naporno vratiti se na teren, duga je bila pauza, međutim mislim da me to neće omesti da pomognem svom klubu, svom gradu. Pre svega moram da kažem da uprava i klub imaju puno razumevanje za mene i za moj povratak, što je meni jako bitno, i nadam se da ću uzvratiti istom merom. Što se tiče prvenstva, sutra gostujem u Kraljevu, nisam baš neko ko je pratio prvu ligu, ne pratim ni fudbal generalno, ali bez obzira što je ekipa posljednja na tabeli, mi idemo sa punim respektom prema toj ekipi i nadam se da ćemo doneti bodove u Pirotu.